posebno. Evo, poštovani gledalci, sa nama je još jedan sportski junak, ne samo olimpijskih igara, već naše kompletne sportske istorije, Novak Đoković. Novače, nije vam prvi put na balkonu, ali čini mi se da je ovaj doček poseban po mnogo čemu. Jeste doček poseban. Ja sam imao tu privilegiju i čast da budem na ovom balkonu više puta u svojoj karijeri, ali nekako je lepše kada slavite olimpijske medalje sa najboljim srpskim sportistima koji su srce dali za Srbiju, koji se neprestano bore i žele da obraduju narod, da obraduju naciju. Mnogo mladih ljudi ima ovde danas koji su došli da dočekaju, familija. Mnogo sam im zahvalan stvarno u ime svih sportista, veliko hvala. Rekao sam malo pre da nisu svesni verovatno koliko oni nama daju vetar leđa, koliko nas inspirišu da budemo bolji i ljudi i sportisti. I kad je najteže, osjećamo njihov podstrek, njihovu energiju, njihovu podršku. Tako da, ne znam, ovo su momenti koji se pamte čitavog života. Za mene je ovo, ne znam, ostvarenje sna svaki put kada kročim na ovu terasu. Pored vrhunskih sportista iz Srbije, sa ovoliko ljudi na ulicama, iz srca, hvala svima. Pomenuli ste srce, znamo kako ste slavili prvi Wimbledon, prvi Roland Garros, sa Lataru, ali čini mi se da ovo zlato ste dočekali sa posebnom emocijom. Apsolutno, dugo iščekivano zlato. Osvojio sam bronzu na olimpijadi u Pekingu, koja je bila moja ujedno i prva olimpijada. Nakon toga sam imao tri olimpijade, od taj tri olimpijade dva puta sam završao u polufinalima. Nisam uspevao da prebrodim tu prepreku. Imam 37 godina, ušao sam u ovu olimpijadu bez trofeja u ovoj sezoni. Imao sam povredu, mnogi su dovodili u pitanje kvalitet tenisa koji sam igrao i koji sam pružao poslednjih nekoliko meseci. Malo ljudi me stavljalo, da kažemo, u ulogu favorita. Ali zato i slađe ovo zlato. Ali sam potajno verovao jer sam znao da je ovo možda i poslednja šansa da osvojim zlato. I stvarno, jedan od najbolje odigranih turnira, nisam izgubio set. Osjećao sam, kažem, opet tu podršku naroda. Osjećao sam da imam još veću odgovornost i da moram da zapnem, ako je ikada trenutak, to je sada. Tako da, bez lažne skromnosti, ovo je najveći sportski uspeh koji sam ja ikada imao u svojoj karijeri i sa ponosom nosim ovo zlato za Srbiju. Hvala vam na tome i puno uspeha u nastavku karijere. Hvala vam.